On to, bato moj lepi, sune mu čašu pred njim. I onda je siguran da je to. Naravno. I sve ostalo je šverc. Nema više. Rakiju kupiti ispod 1000 dinara. Pa to je nemoguće. Mislim, nema šanse niko da je proizvede za te pare. Da bude ispod. Prirodno, jeste. A da odleži, pazite, ne računam, a da odleži 10 godina. Da me razumete. Jer svake godine ona gubi po 7%. Tako je. Svake godine. Ali dobija na kvalitetu. Može kisela. Može. I dobija na kvalitetu. Sad to su sve ovako okolnosti, vidite, ovo je zdravo za štitnu gledu. Joda ima puno orakovača, tako, da. Ona je za lek. Pa to je lek. Sve je to lek. Sve je to lek. Sve je lek. Sve je pravi lek. Vidite kace, sad će lekace, sve. Da budu kruvi. A ne možete, mora da snimite ovu, evo, podobno. Imaš tu strela, imaš sve devola tu. Pogledajte, ona je 11.000 litara. Ta kaca je 11.000 litara. 100 kazana. 100 kazana ispečenih tu stane, ja? 100 kazana samo u nju. Bože. 100 kazana samo u nju. Gledajte, ima tu ovakvih manjih, ima ovakvih. One su baš stare, jel da? Kako nisu, pogledajte ovo ovde. Pa nema ja nijednu kacu koja je, ja mislim, ova ima 200 godina. Ova velika. Tu je kacu napravio moj deda Pavle u Vinaru u Kraljevu. Vinar je nekada bio najelitnija firma, oni su imali kace od 50 tovara. Ja sam htio da kupim od 5 vagona kacu, da je lociram tu, da je zakopam pola u zemlju, da dole obetoniram, da napravim kanalizaciju, da napravim sve kad je perem i da doteravam i kipujem unutra u nju šljive, ne da stovaram. Kad ja dođem, ja ovdje napravim raspored sad, znaš, sad nije raspored taj. I dođem, punim tu kacu, evo drugi izbacim, nju napunim a se puni 1 dan sam. Ne može 2 dana. Jer ona uhvati onu mušicu i uhvati i već nije, da, možda 2. Da, ako si večera rasipa. Ona je sva prebacila, ona je bela, ona je gore, ako je puna, ona je prebacila sve. Razumete? Prolazi, kroz krvi prolazi, ja mogu da je izvadim ako hoću. Neka, pa to je, izlazi destilat. Jeste, znači ona je sva sad u toj paučini tu, ja retko ulazi samo kad ovo su burat puna rakije, sve od reda. Znači sva rakija, sve je ovo puno. Sve. I ta sva rakija je 2000-te pa i... Pa kasnije. Kasnije, znači... Pa dobro, malo se dolije, ona izgubi, pa vi je dolijete. Ona se svaki godin dolije. Ona se mora svaki godin, vidite, ona i sama radi, evo. Kaže, rakija ne može mirna ni u buretu. Evo, pokazat ćete primjer. Ona sama, to da ne prostorilo nikad. Ali... Dobro, pa mora da diše, tu se dešavaju reakcije sa... To je suština bureta. I sam niko ne zna, ja ne znam da objasnim. Vidite, to je fizička hemija. Ovo su sve 900 litara, 1000 litara burad. Znači ova dva, ovamo su 700, 600 i tako dalje. Vidite, ja sam ovdje ovo stavio na imam koji mećem u prikolicu kad kupim šljive da mi ne izlazi i tako dalje.